Pavićević, izvolite. Poštovane dame i gospodo, nadam se da mi neće biti zamereno ovde ako uputim jednu dobrodošlicu ministru Tasovcu, koji u dužem vremenu nije boravio ovde u našoj Narodnoj skupštini. Ja bih da podsjetim sve nas da smo mi ovde diskutovali o taksi za javni servis, imali smo nekoliko sednica Odbora za kulturu i informisanje. Ja sam, budući sam uvek spreman za jedno propitivanje naših gostiju iz izvršne vlasti, uvek odlazio na sve te sednice, na sve te sastanke, čekao, ministra nije bilo, ali evo prilike, poštovana gospodo, da propitamo na jednoj sednici Narodne skupštine i ministra, koji je došao da promoviše jedan zakon koji se zove Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o kulturi, poštovana gospoda. Pročitao sam i stenogram. Ministar Tasovac je danas rekao sledeće. Kultura je ogledalo svakog društva. Pa je dodao, zato uređivanje i podrška sektoru kulture mora biti sastavni deo svake odgovorne politike. A onda je gospodin Orlić sada dodao, zato i kultura treba da ima dostojanstveni tretman. Gospodo, ministre Tasovac, pa je li 0,6% budžeta izdvajanja za kulturu taj tretman koji treba da ima kultura? Pa da na taj način mi imamo neki stav i odnos prema kulturi, poštovana gospodo. Ministre Tasovac, koja evropska vlada, da li vi to znate, izdvaja manje sredstava za kulturu od vlade čiji ste vi član? Da li možete da kažete ime jedne evropske vlade koja je to uradila? Vi kažete kultura je ogledalo svakog društva. Pa ovih 0,6% po mom sudu, ministre Tasovac, predstavlja odnos na koji vlada tretira kulturu. A onda imam dve napomene, gospodine Tasovac, koje su konkretno vezane za sadržinu ovoga zakona. Poštovana gospodo, glasanjem za ovaj predlog zakona stvorit ćemo sukob propisa u oblasti kulture. Ministre Tasovac, evo da dokažem ovo, pa da čujem kontraargument. Odredbom novog člana 55b zakona utvrđene su nadležnosti reprezentativnih udruženja da vrše istraživanja, zaštitu, korišćenje, prikupljanje pokretnog i nepokretnog kulturnog nasleđa. Dame i gospodo narodni poslanici, ne samo da predlagač, u ovom slučaju ministar Tasovac, nije obezbedio preduslove za njihov zakonski rad, već će eventualno donošenje ovakvog rešenja biti u sukobu sa zakonom o kulturnim dobrima, poštovana gospodo. Pa valjda ideja ovde, makar kada predlozi zakona dolaze u Skupštinu, da imamo usaglašenost sadržine različitih zakonodavnih projekata. Ja zbog toga podržavam delanje Odbora za kulturu i informisanje. Znači, ovoj sednici jutros je predloženo da Skupština ne prihvati ovaj predlog zakona. Gospodine Tasovac, da li ste saglasni da može da dođe do sukoba u sadržini između dva zakona, pod pretpostavkom da ovaj zakon prihvatimo, oko iste stvari da imamo različita rešenja? Ili, poštovana gospodo, predlogom zakona uvodi se, po našem shvatanju, neosnovana i neprihvatljiva, dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi gosti iz ministarstva, prenormiranost resora kulture. Ta prenormiranost nije uočljiva samo u sadržini ovoga predloga zakona, nego u pristupu ministra Tasovca generalno. Pa znate li vi na koliko predloga zakona se radi? Imamo ovaj zakon o kulturi, imamo pripremu predloga zakona o kulturnom nasleđu, o nepokretnim kulturnim dobrima, o muzejima, o arhivama, bibliotekama, o kinoteci, poštovana gospodo, koju god reč da vežemo za kulturu, ministar Tasovac priprema neki novi zakon. Ministre Tasovac, u savremenim evropskim demokratijama to se zove prenormiranost u kulturi. Umesto toga, ministre, evo ja vam sada saopštavam da mi pripremamo jedan nacrt zakona o povereniku za kulturu. Gospodine Pavićević, ja vas molim da pričate o izmenama i dopunama zakona o kulturi. A nema nikakve dileme, zato se čudim zašto ne pričate o tome što ste pročitali. Zatražite ponovo reč. Evo, gospodine Arsiću, da čuje. Jeste li me bili isključili, gospodine Arsiću? A, pa zar i vi kao gospodin Bečić, gospodine Arsiću, pa ja jednu pohvalu jutro saopštio, se ne ponavlja takva praksa i vi sada ponavljate lošu praksu. Ali dobro, možda je bila neka omaška. Koliko imam još vremena, sad ja nisam gledao.
Koliko? Minut? Nešto malo više od pola minuta. Pola minuta, dobro. Takođe, ministre Tasovac, šta mi smatramo umesto mnogobrojnih zakona na kojima radimo i prenormiranosti u predlogu zakona o izmenama i dopunama zakona o kulturi? Mi smo pri završetku izrade zakonskih okvira za, ministre Tasovac, zaštitu i naučno istraživanje spomeničkih i umetničkih dobara i oznaku kulturnog dobra, i to, poštovana gospodo, to će sve biti predlozi zakona u skladu sa skorašnjim izmenama evropskih norm i o oznaci kulturnog dobra. I kada se ovde govori, poštovana gospodo, kao što je radio gospodin Orlić, o nacionalnom savetu, pa čekajte, gospodo, jesmo li imali ovde zatrpavanje ranohrišćanske bazilike kod Bele Palanke? Pa je li se iko u ime ovog nacionalnog saveta oglasio povodom tog kulturnog dobra, poštovana gospodo? Pa molim vas da ovde govorimo primereno, precizno i tačno. Gospodine Tasovac, jedan dijalog da otvorimo ovde. Hvala.